Idemo vučat. Aj, sad kad se najedem pa onda kada ufatim ono što je. Jel li jako ste morat sad? Joj, brat, teška je. Teška je dijeta. Ali bo mi ruši. Samo ako ne noš zahvat ubi. Kako šti salatu? Možete 6 metara vodi što ušli da vezi. Možda gore se manto. Oni ga mogu svezati, oni sve skupo dignemo i gotovo, ne moraš posebno. A što sam? Povući. Kod da znaš ti gdje. Ma našao bo, hej. Dobro, ne kažem da ne bi našao. Ne pije. Sad ću tražiti brze. Pa nećemo. Kad može ići babu sa mnom da radi. Kad ti ideš sad sa bahudnom? Ne, sad poslije. Poslije kad dođe. Šta imate dek? Pa moramo Kuhajte, kuvajte. Bom ako nam budnete da... Ako ne budnete... Ići ja onaj pijesak pokupiti da radi. Žena. Pa ćete pasti. Gdje si? Evo se. Pa jel? Jel ovo je eno? Jes je eno. Evo, glavni odgovorni majstor. Eno majka. Gdje je jedna biceps izbliz. Samo ti jedi, ništa se ne čuva. A ti... Ne pakite babe mišića, još ne drže tegove. Jesmo li ili nismo? Sve to slabo. Izudin. Men, tu Ne muči se od uteću vas svi oborat. Obojte da. Aj, Neće bojiti jednom to.